Pa priprema za snimanje nastavničkog filma je bila neka vrsta povratka u moju nastavničku prošlost. Bilo je lepo podsjetiti se šta se sve dešavalo u mojoj učionici i kako su te aktivnosti u stvari negde oblikovale život i moje i mojih učenika. Šta je bio najveći izazov? Pa bio je najveći izazov staviti skoro 30 godina staža u par minuta filma koji je trebao da prikaže i mene i moje aktivnosti. A najveća radost je naravno bilo učešće mojih đaka. Moji đaci su se toliko iskreno radovali mom uspehu kao da je to njihov uspeh. U stvari to i jeste njihov uspeh, jer da nije bilo njih ne bi bilo ni cele ove priče. Tako da jako su bili ti dirljivi momenti kada su oni rekli bravo razredna, bravo profesorka, ponosni smo na vas i te su reči u stvari nešto što mene gura napred.